Roditeljske sastanke smo imali krajem juna za novo upisanu decu. Za decu koja već su boravila u našem vrtiću, roditeljski sastanci bit će krajem avgusta. 1. septembra očekujemo da završimo sve vrtiće, ne samo sa radovima, osim prvomajskog cveta, moram da kažem, bit će radova i septembra i oktobra, ja mislim. To su veliki radovi, ali to neće da remeti rad sa našom decom, jer deca nisu na tom spratu i u tom krilu gde će da se radi. I mogu da kažem, 1.9. očekujem da krenemo svi sa radom bez ikakvih problema. Pored građevinskih radova koje očekujemo na vreme da se završe, avgusta meseca adaptiramo i sređujemo prostoriju hodnika u vrtiću Lane i salu u Prvomajskom cvetu. Mislim na opremu, već smo je kupili, nabavili i opremu i igračke za decu, baš po standardima koje zahtevaju nove osnove programa. Tako da ta dva vrtića biće i pilot vrtići, prvi vrtići od šest naših vrtića koji će početi sa radom što se tiče opremanja koje zahtevaju ovaj nov program koji kreće u našem vrtiću od 1.9. Inače, vaspitno-obrazovni rad će da se obavlja naravno u svim vrtićima, mislim samo na opremu za ova dva vrtića.